stresiraš da si se... Šta je ovo? Šta piše ovo? Šta će ti to? A hoću ozbiljno ti kažem da idem kuće. Ma kako je, šta si sad zapela? Kako je kuće? Hoću da idem kuće. Pa zar ja bolesna pa... Vidiš kako pa ja sam se vratila pa sam... Ja sam. A dobro, jesi i ti si bolesna, ali lezi, odmaraj, shvataš, dođi kad je pismo i sve normalno. Šta da radim da idem kući? Ništa. Kako je kuće, izbriši to iz glave. Zašto bi išla kući? Zašto bi išla kući? Koliko ima sati? Nisam dobila antibiotik. Ne znam, da oko pet, pola šest. Nisam dobila antibiotik, u pet sam trebala. Pa doneće ti. Jesu ti doneli juče? Jutros. E pa eto, doneće oni tebi sve, ništa se ti ne sekiraj. Vidiš šta imaš tu svega. Šta imam? Pa imaš... Ovo je... I sirupe i... Ali antibiotik moram da pijem na šest sati. A doneće ti oni svakako. Šta da radi, Saška, želim da idem u kuću? Ništa, izbriši to iz glave. Eto. I onako kako sam ti rekla. Ti znaš da ja tebi mislim dobro, da... Ne, ja ti neću da ti pričam neke tu sada...